Marija, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Upravo tako, oktobar je mesec pravilne ishrane. U ovom mesecu nekako još uvek imamo i tih sezonskih salata, ali se polako stavlja i zimnica. To je ono što najčešće nekako jedemo u ovim mesecima. O samoj prevenciji ovog jutra razgovaram sa PR-om Doma zdravlja, doktorkom Marinom Manić. Doktorka, dobro jutro. Dobro jutro. Oktobar mesec pravilne ishrane, čuli smo kako najpre da sprečimo da dođe do gojaznosti, ali i da sprečimo neuhranjenost. Pa ovako, pravilna ishrana je u prevenciji gojaznosti i znači slabije uhranjenosti. Šta podrazumeva pravilna ishrana? Pa pravilna ishrana podrazumeva da krenemo dan sa doručkom, zatim da imamo tri glavna obroka, dve užine, da nam znači uz obroke jedemo povrće i meso, a da uz užina nam bude voćna, što više voća i povrća, što šarenije to bolje, naročito u prevenciji hroničnih nezaraznih bolesti. Znači mi što se tiče ishrane preporučujemo voće i povrće, najbolje sveže ili vareno. Što se tiče mesa, preporučuje se teletina, piletina, belo pileće meso pre svega, zatim riba i ono što je najbitnije, mleko, mlečni proizvodi, što više, ali po mogućstvu da je to obrano sa manje masnoće. Kažu da kačkavalj ima tu taj dobar holesterol, pa u ovim zimskim mesecima nekako znamo možda i da preteramo. Važan je unos proteina. Na koji način možemo proteine da unesemo, ali da oni budu u dozvoljenoj nekoj granici da upravo nahrane organizam? Pa proteini pre svega unosimo preko mesa i unosimo preko pečuraka, preko, znači što se tiče mesa tu se najviše preporučuje riba i mleko i mlečni proizvodi su oni koji su bogati proteinima. Bitno je da ih znači rasporedimo pravilno, da unesemo što više proteina, naročito ako se radi o deci, o trudnicama, ograničen unos proteina preporučuje se, znači obazivo sa proteinima bubrežnim bolesnicima. Da li pacijenti dolaze i da li prosto slušaju savete lekara? Statistika reklo bi se da i ne pokazuje baš da smo svi mi zapravo disciplinovani kada je u pitanju ishrana. Što se tiče ishrane, ja moram ipak da pohvalim naše sugrađane, sve više onih koji se interesuju za zdravu ishranu, sve više onih koji dođu u ambulantu da im se preporuči znači neka dijeta. Tu je i naš zavod za javno zdravlje, te doktor Katanja, znači radi preporučuju u stvari dijete, radi i sa gojaznima i sa slabouhranjenima i sa bolesnima. Tako da, eto, ja kažem, bitno je ako rešite da se hranite zdravo, da se obratite svom izabranom lekaru, da se posavetujete sa njim, onda u zavisnosti od vašeg starosnog doba, u zavisnosti od vaše fizičke aktivnosti, u zavisnosti od toga da li imate neku hroničnu bolest, preporučuje se i način ishrane. Nećemo još dugo da budemo napolju, malo je hladno, grip trenutno i jeste taj neki period. Kakva je situacija trenutno u domu zdravlja? Trenutno gripa nema, ima virusnih respiratornih infekcija, uglavnom se radi o prehladama i nazebima, također postoje i virusne crevne infekcije, ali ne nešto izrazito. Ovo zahlađenje dobro će da dođe da još spreči razvoj virusnih infekcija, a eto što se tiče zdrave ishrane u prevenciji virusa, pa eto što više voća i povrća, vitamina C, tu se preporučuje i šetnja, bar 30 minuta dnevno i preporučujemo da se ne boravi u prostorijama gde ima puno ljudi. Zato smo mi napolje ovog jutra. Da, eto mi da pokažemo da treba da se šeta. Pravi primjer. Hvala vam, doktorka, najlepše. Hvala i vama. Evo, Marija, čuli ste i o samom mesecu pravilne ishrane, ali i koje su to saveti lekara, naročito što se tiče ishrane, ali i svakako nezaobilazne fizičke aktivnosti.